Pozdrav za sve gledaoce Gradske televizije. Imam veliku čast da nas je danas u svom domu ugostila učiteljica u penziji Bojana Bugarski. Gospođa Bojana ima veoma zanimljive hobije. Otkad je otišla u penziju, bavi se raznim stvarima i njen dan traje puna 24 sata. Bojana sakuplja lutke kojima bukvalno oživljava i daje novi život. O načinu kako je došla uopšte na ideju da sakuplja lutke, kako dolazi do njih, kao i šta sve radi sa njima i na koji način ih ulepšava, govorit će za našu emisiju. Treba reći da se gospođa Bojana bavi i slikarstvom, tako da je čak i pohađala časove slikanja kod štifle našeg mitrovačkog umetnika. O svemu ovome u narednih 20 minuta razgovaramo sa gospođom Bojanom. Gospođo Bojana, hvala vam prvo što ste pristali da govorite za Gradsku M televiziju i hajde da krenemo iz početka. Vi ste učiteljica u penziji. Kada ste otišli u penziju i kako ste došli na ideju da uopšte sakupljate ovoliko lutaka koliko je ovde među nama? Pa ja sam otišla 2002. godine posle 37 godina rada. I naravno da prvi problem je bio kako da iskoristim svoje slobodno vreme koje sam tada imala programirano i koje sam ja obavljala isto tako sa velikim žarom i sa planom i sa snagom i tako dalje. I to je došla jedna praznina koju ja sam stvarno razmišljala i bio mi je problem, čak sam i produžila moje radno vreme zato što nisam mogla u nekom datom momentu pre godinu, dve, tri dana, pre nego što ću da krenem u penziju, da znam kako ću da ga osmislim. Jer bez osmišljavanja, bez plana, bez ispunjavanja, za mene nema života. Tako da sam razmišljala, međutim, u prvom vremenu sam imala jako mnogo posla oko kuće, jer je kuća tek nije još bila završena. Bilo je posla oko dvorišta, bilo oko bašte, oko svega toga. I jako sam se nekako zauzela, nisam imala slobodno vreme. I došao je jedan period kad sam ja bila zasićena i tim poslom. Znači, trebalo je nešto drugo da se uradi. I javila mi se želja iz mog detinjstva, pošto sam ja bila u igri nemaštovita, nego sam bila, davala sam sebe, kao dete sam davala sebe 100%. Za mene je letnji raspust značio jedan period gde sam se iscrpljivala. Lutaka nismo imali tada u to vreme, posle rata i te stvari, ali je mama pravila lutke, ja sam s njom pravila od krpa, od svega. Ali sam je čuvala i svi smo, imala sam društvo, moje drugarice, mi smo ih čuvali, to je za nas bilo blago. I to je ostala neka, verovatno neki temelj u meni za ljubav prema, ja mislim, pošto razmišljam stalno, jer ja ljude volim, volim decu, volim sve, volim prirodu, volim sunce, volim život, volim dan, volim noć, svejedno, sve volim. I mislila sam gde mi je to, odakle mi je to poteklo. Poteklo mi je iz detinjstva. Od tih mojih lutaka kojima sam davala lutke i druge igračke, organizacija oko letovanja, oko zimovanja, šta mi nismo radili. Naša mašta je radila 24 sata kao deci. I mislim da je to bio u stvari početak mog ovakvog života kakvog danas imam. I sad mi se ta želja javila, nisam imala lutke, kupovala sam moje deci lutke kad sam imala decu, imala Bože, kad su moje deca stasala za lutke, kupovala sam, tad se moglo to, tad je bilo. I sad sam došla na ideju da kupujem sebi svakog meseca lutke. I počela sam tako, eto, pošto toliko su mogućnosti, kupim, pa uživam, ne mogu da kupim sa 10, kupim jednu, pa uživam mesec dana, pa opet jednu, pa uživam mesec dana. Produžavam to moje uživanje. I tako sam to radila neko izvesno vreme i zadovoljila sam se s tim, jer nije mi bilo dovoljno, to mi je bilo malo uživanje. I onda sam razmišljala šta da radim i slučajno, nisam, kakav buvljak, kakvi vragovi ja, odemo na pijacu, vidimo tamo neke, pitam šta je ovo, koja no grupa, kaže to prodaje neke stare stvari, ajde da vidimo, ajde da vidimo šta ima tamo. Sam ja došla, ja sam bila očarana, jer tamo je bilo moje detinjstvo, tamo su bile
vaze iz mog detinjstva koje ja nisam imala, koje sam videla kod nekog drugog, tamo su bile činije, tamo su bile, ne znam, slike, tamo su bile ove knjige. I na jednoj gomili sam videla, neka starež je bila, jedna lutka bačena onako, sva jadna, niko na nju, lutkica neka, nije to bila neka velika lutka. Pitam pošto je, kaže 50 dinara, 50 dinara lutka. Za mene je to bio šok, jer ja toliko nju volim, a ona toliko malo vredi za nekog. A oni su je našli pred kontejnerom sigurno, tako da to nije bilo ovaj. Ja je kupim misleći da je nekako vratim neki život ili nešto, da pokušam. I to je bio moj početak borbe za sve ovo što ovdje vidite. Lutka za lutkom, lutka koje ne koštaju maltene ništa. To nije nikakva vrednost. To, mislim, a one su sve posle toga, kad sam ja nju udesila i kad sam ja nju videla, okupala je i uvila kosu i stavila šnalice i ona zasijala, ja sam osjetila takvu neku obavezu. Ili ne obavezu, nije obaveza prema sebi. Da sebi zadovoljim to. Ja sam počela da maltene ne samo buvljak u Mitrovici, buvljak u Šapcu, pa buvljak u Beogradu, pa buvljak u Novom Sadu, pa vašar, fantazija, vašar u Rumi, da ne propuštam. I ništa me drugo nije zanimalo, nego me samo zanimalo te stare stvari. Tamo sam kupovala lutke i onda je proces trajao do sljedećeg kupovanja. Te lutke su sve prošle kroz mašinu za pranje. One koje mogu da se peru, koje ne mogu, one idu ručno pranje. Tu je bilo šamponi, tu su bili mirisi, tu je bilo šivenje haljina, pošto nisu. Tu je, koliko sam kupila lutaka koje su bile oštećene, koje su bile pocepane, pa sam ja njima dodavala nogu pa ruku. Ceo taj proces je mene oduševio. On je mene digao iz nečega. Ja više nisam tugovala za školom, za decom, ni za čim. Mene je to toliko opčinilo da ja sam samo težila što više. Ne da ih imam ja, nego što više da ih spasim od tako divne stvari. Lutka koja daje ljubav. Ja sam moju sobu prozvala soba ljubavi, zato što je tu u svaku tu lutku, to je dete volelo lutku i sve je živo pružalo nje. Ta lutka je samo da se voli i ništa drugo. I one, to su, ali su normalno u nekom vremenu kad je dete preraslo ili roditelji koji su rekli smeta im ovo, one će to da bace. I pobacali, a te lutke su se raščupale, umastile, iscrtale, pokidale. To je bilo za mene tuga. Međutim, ja sam se toliko angažovala da, a one su meni ljubav vratile. Ja uđem u sobu i gledam. Ili ti mene gledaš, ne gledaš, ja pričam s njima malo, možda nekom to izgleda da se, ali to je meni bilo zadovoljstvo. Dođem i pitam, jel ti sada lepo? Pa uzem pa je držim. Moja ljubimica, to je ova ovde. Ona mi je, evo je ovde, ona mi je najbolja. Kupljena je i bez nogu i bez ruku, malte ne. Međutim, ona je, zato što je ovako meka. Zato mi je ona, razmišljala sam kako te lutke, pa tako mekane. Pa zato što one su, moraju da budu neke mekane. Spavaju sa decom u krevetu, verovatno. Drugo, ona je kao živa. Ona mene gleda. Ja je pitam, je li lepo jeste? Kakva je bila, kakvu je kosu imala, to je bilo strašno. Međutim, kažem, sve one imaju svoju neku priču. Ja u sobu kad uđem, nakupim se te ljubavi i divno spavam cele noći, jer je meni lepo, jer ja sam obavila jedan posao koji je divan, koje bi svako dete se verovatno oduševilo. Imaju oni sad svoje lutke, neke nove i ne znam ni ja šta. Međutim, ovo su lutke iz mog detinjstva i zato su one bačene, jer su one odavno već napravljene, ali one nisu zaboravljene. U tome je stvar. Ja sam njima ovde
ne kažem vođa, nisam vođa, ali sam, eto, one pripadaju meni. I kažem, sva ljubav moja koja je bila, moje vreme koje sam ja utrošila, a sam ga organizovala tako da je mene ispunilo sa zadovoljstvom. Ja sam zadovoljna, srećna, radosna. Ja imam još mnogo gore na spratu lutaka koje čekaju da se obuku. Imam možda dva džaka lutaka. Ovo su ove koje su spremljene ovde. I, i eto, uložila sam neki trud za nešto što je lepo. I nešto što podseća na ljubav. Jer smatram da ljubav je ne pokretač, nego on održava život. Moraš da imaš ljubav i za život, moraš da imaš ljubav za sve, ljubav čak i kad si bolestan, ta ljubav će te izlečiti. Ja smatram da ljubav leči sve. Za mene je ljubav na prvom mestu, pa sve drugo. Jer ljubav ti pokreće sve drugo. Pokreće ti i strpljivost, i upornost, i lepotu, i radost, i ne znam, hiljadu emocija. Tako da, ako voli, da ne kažem, bez rada se ne može. Znači, ovde je utrošen rad. Da, koliko vam je vremena trebalo da sredite jednu lutku i koliko ih sada ovde ima u ovoj vašoj sobi ljubavi? Pa, ovde u ovoj sobi ima sigurno negde, nisam ih brojala, pošto treba to da uradim, ima ih negde oko 400. To je sigurno. Jer ja kad izbrojim ovde, pa ih onda kažem, aha, ta isto toliko ima tu, ja ih pomnožim i tako otprilike nađem neki broj. A od lutaka bilo je, na primjer, da sam ih sređivala 10. Ja 10 kupim. Sve što ima na pijaci u ovoj, kako se zove, u Šapcu. Sve što mi nude. Ja ih kupim sve. Ali sam toliko na tom buvljaku ja odrasla, da je to prosto neverovatno. Ja na pijacu nikad nisam išla i nikad nisam to ni... Ja na buvljaku se cenkam. To je tako nešto divno. Cenkati se. Pa zamislite kad on traži za lutku 100 dinara, ja kažem, to ne može, to je mnogo skupo. Ja ću da, na primjer, za ovu lutku ovde, tu. Kaže, 100 dinara. Otkud ću ti 100 dinara? Pa to je mnogo skupo. Pa kaže, ja ti ne dam jeftinije. Ja kažem, dobro, nema veze, ja odo. Kaže, za 100 dinara ja ću nju da bacim, kaže on meni. Ja kažem, odlično. Kaže, gde ćeš da je baciš? I sad ja sa njim, a nije 100, ja bi mu dala i 200 i 300, nema veze. Ali to je nešto što se kod mene isto javilo, što je mene oduševljavalo. Ja kažem, neću da ti kupim, mnogo je skupo. Odem, vratim se i sad posle jednog sata, jedan, ja kažem mu mužu, rekao, ja moram otići da kupim onu lutku, jer tu lutku, ona je neobična, ona nije lutka koja kao sve druge, ona je malo nešto drugačije. Ja odem i pitam, koliko ti košta ta lutka? 50 dinara, kažem. Odlično, daj mi 50 dinara. Da li se on mene seća, da li se ne seća? Da li ja nemam pojma? Kažem, odlično, to si dobro procenio, svaka ti čas, pravi si čovjek. I sad, ja sa njima stupam u kontakt. Ja, na primjer, idem sa buvljaka, sa nekim, ja ne znam ni koliko torbi, one samo vire iz onoga. I sad 10-15 lutaka ja obrađujem do sledećeg buvljaka, obično utorkom idemo. Znači, od utorka do utorka jedno desetak lutaka. E sad neke koje mogu da se umašinuju, to je odlično, ali ove porcelanske ne može. Te porcelanske idu ručna obrada. Onda ih sve okačim na, ja ih kupam, ali mora da se dobro osuše. A znači, one traže leto, 40 stepeni, da se one 3 dana vise na žici, osuše se. Ali one su fantastične, one su lepše, one su udešene, to su mondenske lutke, to su za izlazak, to su dame, ove su lutke za igranje svakodnevno, a one su malo drugačije. Znači, svaka lutka ima svoje nešto, bebe su posebno, one su bebaste, sve ja njih i obučem, kupim ja na buvljaku, za bebe ima tamo. Za 100 dinara kupiš pola torbe onih tamo. Operem sve to lepo, obučem ih, ima tu, to su dečje neke. Sve sam pronašla. Kad nešto hoćete da radite, naći ćete izvore svuda
i sebi da olakšate i kako da dođete do tog svog cilja. Tako da, eto i te džemperčiće, sve sam ja to kupila tamo. To ima ljudi pa rade. Znači, lutke vam se nose po poslednjoj modi? Po poslednjoj modi, to je sada, lutke su stare, a ovo je sve moderno, jer ovo je sada. Odbace, taj ljudi odbacuju neke stvari. Dobro, ja razumem i stambeni prostor i interesnije i to sve. Međutim, ja sam skupljač. Ja sam kupovala lutke. I zato što sam ih uređivala, uživala sam u njima. Kupovala sam ploče. Mi sad slušamo, ali koje ploče? One iz mog vremena. I ja uživam u tome. Ta je muzika meni u mom srcu. Kupujem koje kakvih figurica, ono što sam želela u detinjstvu, a nisam mogla tada. Nisam mogla. Samo sam želela. Sve mi se to ostvarilo. Moje detinjstvo, moj život, on je ovdje u kući. Naravno da mi se sve to zakrčilo i sve to. Šta ću ja da radim s tim lutkama? Ja ne znam. Ja nemam naslednika u mojoj porodici. Iako imam unuku koja je, ne znam, ona iskopava tamo iskopine. Baš nju briga za lutku. Mogla bi, jer ovo je staro nešto, mogla bi da poveže. Međutim, nije. Tako da Kakve su ideje da kad smo razgovarali i pripremali se za emisiju? Meni je to sada problem. Jer Ja kad bi ja mogla da imam neki mauzolej pa da sa mojim lutkama ja budem tamo, to bi bilo sve dobro, ali to nemam. Od moje dece sam rekla, deco, ispitujem ja njih, šta ćete sa lutkama raditi kad budem ja, ne budem više bila živa. Oni kažu, mama, s tobom zajedno lutke, ti izaberi koje ćeš, ja kažem, treba mi vagon, ne mogu me sahraniti tako, a ne mogu ih ostaviti negde zabačeno. Jer one su sada izašle iz tog đubreta i sada ih negde bacim u podrum ili na tavan ili u neki. Ja ne mogu njih u kutije da stavim. Ne mogu u mrak da ih stavim. One moraju da budu žive. Žive, ne mislim žive u smislu žive. One moraju da budu, da uživaju u ovom svetu. One su zaslužile. One su zaslužile da ih mazimo, da ih volimo, da ih gledamo, da im damo neko mesto. I sad mi je to problem, ne znam, tragaću za nekim ko bi preuzeo to pa im negde... Možda neki muzej. Neki kutak, možda neki muzej. Ja da sam ja za kulturu nešto ili ne znam, ja bi napravila muzej igračaka. Imam ja igračke tu, imam ja magarca koji, magarčić. I kaže ona na buvljaku, jaj, kupi, kaže, neće niko da, ko će magarca da kupi? Magarca, crnog nekog, ja ga najviše volim. Ja sam ga kupila, kaže, 20 dinara, evo ti 50, on je baš toliko lep. Samo zato što je odbačen, on je meni bio drag i ja ga držim gore, naravno, gore imam te kapene igračke i šta ja znam. Tako da, kad bi bilo to nešto da neko za 20-30 godina vidi ove lutke koje su živele pre 30-40 godina. Zašto ne bi bilo? Pa tu bi bilo posetilac, tu dece. Mislim, imam ja sad tu i par lutaka, te savremene, s nekim glavama, s nekim očima, ne znam. Možda i to nešto lepo, ne znam. Ali to nije mom srcu. U mom srcu je ovo, kad sam ja gledala i kad sam maštala da imam lutku. Ja da sam takvu lutku imala, bi bila... I onda sam bila ja srećna. I sa onom lutkom nema veze. Ali ovo je bilo samo u mašti, da imam ovakvu neku. Tako da, kažem, ne znam, to je problem. Volela bi da negde, ne mogu da to sada, na primjer, ja njih nosim pa da negde izlažem. To mi je suviše. Ko hoće, nek dođe, nek vidi, ako mu baš... Ali mislim, volela bi kad bi ih obezbedila. Jer sve u životu što radim, sve je obezbeđeno. Obezbeđeno i kad mene nema za neko vreme. Jer tako i radim. Sve, mislim, tu je... Tako da, onda sam posle tih lutaka, bilo mi je to onako, bilo je i zabava, bilo je i lepo, i zadovoljstvo, i one su sve različite. Ja ih čak i po imenu. Evo imam one tamo lutke, ono su... dva tinejdžera koje se vole. I te dve, on je Tin,
Tino, a ona je Tina, zato što su tinejdžeri. Ali oni su toliko slatki, ja ih uživam što su to. Onda imam lutke koje sam ih pronašla na tri mesta. Sam pronašla lutke koje pripadaju porodici. Ja njih sklapam. Jedno one gore, one tri. To su mama, tata i dete. Ali one su kupljene jedna u Šapcu, one su rastavljene. Kad sam ja njih skupila, ja kažem, pa vi ste bili rastavljeni, ja sam vas sad skupila, vama je divno. Imam Mini, i Miki i njihovo dete. Imam Medu i Mečkicu i njihovo malo dete. Porodica. Porodica, neka je i lutka, ali za mene je porodica broj jedan, pa onda sve drugo. Jer porodica je ćelija, porodica je izvor ljubavi, izvor života, izvor svih lepih, razvitak lepih osobina. Za mene je porodica nešto. Moja porodica je na prvom mestu i mislim to sam i kod moje dece gajila. Ja sam u suštini srećna osoba, a težila sam da budem srećna. Bila sam srećna kad sam radila sa decom. Nisam ja slučajno učiteljica, nego sam klicu ponela od malena i normalno da sam želela da budem učiteljica. Bila sam učiteljica. Ja imam đaka, imam roditelja, imam poznanika. Pun grad. Ja sam srećna, ostvarena. I ja srećna sam sa moje tačke gledišta sad. Ali ja sam i težila da budem s moje tačke gledišta. Je li tako? Kad sam završila s lutkama i sve to, onda sam rekla, čekaj, možda ja još imam nešto da radim. Nije to samo lutke, ne mogu samo to. Moram 24 sata biti, i kad sam u snu, isto, ja maštam i imam planove, imam sve, moj mozak stalno radi, tu nema šta. Moram da nađem još neko zanimanje. Ja sam meni našla niz zanimanja. Jedno od njih slikanje. Moji su unuci išli na slikanje 10 godina, nikad mi nije palo na pamet da bi ja trebala, mogla to da radim. Odakle, moja ćerka je htjela da ide na umetnost. Mislim, dobro, to je to. Jedan put sam razmislila, ček da imali neki gen moj tu. Hajde da probam. Hodem kod mog kolege. Ja sam kod njega bila, jako sam strahovala da li će uspeti, ne zato da se dokažem, nego zato da želim da to uradim. Da li ću ja biti sposobna. I ja sam, po mom mišljenju, uspela. Ja uživam, isto kao što uživam s njima, uživam u slikanju. I onda sam se malo i razbolela, nisam mogla da idem ni na pijacu da kupujem lutke, ali mi je zamenilo moj hobi slikanje. Ja sam sebi, ja ne znam, 150 slika sam do sada, to nije možda za nekoga, ali ja ne mogu bez toga da živim. U toku dana moram da slikam. Onda sam posle toga, ne posle toga, nego pre toga, učlanila se u biblioteku. Ja imam knjiga, ne znam nikoliko, ali meni knjiga treba iz biblioteke. Ona koja je neko pročitao. Ja i na Buvljaku kupim knjigu. Ne novu. Dobijem ja od moje dece nove knjige za rođendan. Znaju oni meni to da kupe. Ali ja volim knjigu koja je čitana. Neko je pročitao, ostavio emocije tu. Možda sam ja neka Baba Vanga ili ne znam ni ja šta, ali za mene je taj dodir sa tom knjigom. Kad uđem u biblioteku, kad miriši ono sve. Kad ja uzmem korice, ta mene knjiga toliko mami da vidim šta ima u toj knjizi. Ja je moram pročitati. Ja je čitam. Svaki dan pročitam 150 strana. To je najmanje. Znači jedno 6 sati sigurno. 3 sata slika. To je to. 3 sata upotrebim za ovo sve drugo. Cveće obožavam. Obožavam. Cveće, ne znam, nezasita sam. Sad smanjujem zato što ne mogu, nemam toliko snage. Ali toliko ga volim. Volim biljke. Volim da procveta sve. Volim biljku koju ja, orhideje, gajim. Ali kod mene su orhideje podivljale. A šta to znači? Pa vratile su mi ljubav. Ja ih gajim, negujem, a one su narasle. One cvetaju. Godinu dana im traje cvet. 6 meseci do godine. Imam orhideju koja od prošlog februara je u cvetu. Taj cvet. Pa li to nije divno? Ako ja mogu da uložim trud i da taj trud ima uspeh. Da ja mogu orhideju.
da ja mogu kameliju, da koja će mi cvetati, vratit će mi cvet. I to već 5 godina to radi. Ne, to je, nije samo sad da sam je donela, pa sad eto je. Ne. Azaleje, a ove kadifice i to sve drugo. Pa to bi isto moje detinjstvo. I kadifice, i šebo, i dan i noć. I ne znam, lepa kata, lepi čuvan. Sve možda natrpano u dvorištu. Ali to nema nikakve veze. Moje dvorište mora da trpi ono što ja volim. I to je za mene divno. Kad ja dođem tu, jer tu radim, ja to zalijem, to ja orežem, ja to nešto formiram. Baš tu isto tako. Hoću da bude neka organska hrana. Moje voće koje imam u dvorištu, posvetila sam toliko ljubavi tom voću, ne ljubavi, nego ja volim da budem sa mojim voćem, da ja mogu da uzberem sa moje trešnje i da ja jedem. Čak ne moram ni da je operem. Ja je operem, naravno, što radim. Ali ne, ona nije prskana. I ona ima, znam ja da vazduh nije to čistio, ali je čistiji nego tamo u nekom voćnjaku. Znači ja posle to preradim to što imam. Ja gajim maline, jagode, kupine, ribizle. Ne znam šta sve nemamo tog nekog lepog voća. Eto, to je. Gajim lešnike, mi lešnika imamo toliko da mogu da napravim 50 torti. Onda čistimo te lešnike u jesen. Mi imamo šta radimo u jesen, šta radimo u proleće. Naš je život organizovan sav u nekom, ne u nekom dobiti. Nema veze, to dobit je moja sreća. To mi je dobit. Tako da posvećena sam tome, divno mi je ovde. Što mogu da radim, mogu da uživam. Da uživam u lepoti, ovde nemam saobraćaja, imam decu okolo koju ja volim da slušam kad se oni igraju, jer oni su radosni u igri. Nemam neku galamu, nemam neke svađe, nemam ništa. Ja ovde imam samo što mi je lepo. Da. Koliko je to važno organizovati po sebi, udesiti svoj dan i upravo ta ljubav, čini mi se, koju vi pružate i lutkama i slikama i cveću i voću, vama uzvraća i zbog toga i cveće, da, kako vi kažete, divlje, ja bih rekla, raste. Jest, i njeguje, da, se. Da. Je li važno biti, imati dobru organizaciju i sve stići? Pa najvažnije je u stvari imati volju. Onda ako čovjek ima volju, on će napraviti plan. A od plana zavisi sve drugo. Od volje zavisi i moja snaga ili moja, eto, da ja tako na taj način. A na kraju, utrošim to vreme, a na kraju bude to sve zadovoljno. Ja sam zadovoljna zato što sam sebe iskušala. Da li ja to mogu da uradim i da li ja imam tu snagu i da li ja to želim i da li to mene čini radosnom. Ja sam sebe od malih nogu sam naučila da treba da radim. Radim i teške poslove. Nije to samo. Pa 3 kuće sam napravila s mojim mužem. On zida, ja na mešalici. 3 kuće. Ne male. To je 450 kvadrata. To nisu bile kućice. To su bile kuće. I na moru i ovde. Mi smo radili na raspustu na moru. Ovde smo radili kad nije bio raspust. I to nas ispunjavalo. Mi smo uživali u tome. Mi smo se igrali i napravili kuću. Naša kuća nigde nije pukla. Tamo je ona 40 godina. Ovde je 20 godina. Nigde nema ni da je popucala ništa. Amateri sa velikom željom. Ta želja se razbuktala. Sad se ona stišava, ali ona se proširuje. Ona stalno traži neku aktivnost, nešto, ja ne znam šta, ali... Šta je sledeće? Ne znam šta je sledeće, šta bi to sada moglo, možda bi, ja kažem, kad bi to neki muzej bio, pa da tu bude neka radionica, pa da se te igračke popravljaju, koje stoje bačene. Ja mislim da je na smetlištu tamo gde, da tu ima i automobila, da ima i dizalica, da ima vozova, da ima te dečije. Pa da se to popravi, da se toj omladini, toj deci prvo skrene pažnja da je sve moguće da se napravi ponovo. Drugo, da se to ne radi, da se to čuva. Nema veze što mi danas možemo da bacimo lutku pa da kupimo novu lutku. Možemo to, jer imamo novca, nije to toliko strašno. Ali je važno da čuvaš svoje, da se vežeš za svoje.
da tako ćeš se vezati za svoje dete, pa ćeš se vezati za svog prijatelja, pa ćeš se vezati za svoju državu, pa ćeš se vezati, treba ta neka duboka veza da bude, a ne bacit ću, ja ću da kupim, nije novac ništa. Novac je prolazna stvar. Ja imam penziju, meni je penzija prevelika. Možda će me drugi penzioneri reći, pa ti nisi normalna on. Pa meni novac treba da kupim hleb i mlijeko, naravno, ili ne, to ne mogu da proizvodim. Kad ga ne bi imala, imala bi kozu, naravno, pa bi bilo mlijeka. Kako su ljudi kad nisu imali penziju, pa su imali sve i živeli su. Neću na taj stepen da se vraćam. Ali nije mi, ja nisam nezadovoljna. Ne, meni je divno. Ja osjećam lepotu oko mene, lepotu prirode, lepotu slobode, lepotu mira, lepotu prijateljstva i lepotu mog vremena kojeg sam ja tako uložila i sad mislim mogla bi možda još nešto i stalno tragam za nečim. Pravim vina, pravim neke neobične džemove, neke turšije, svuda nešto isprobavam. Sve sam znatiželjna sam nečeg novog. Da vidim, sebe isprobam. Jer mislim, pa neću da odem, da umrem, a da nisam baš sve isprobala što mi se pruža prilika. Tako da, eto, u tome je stvar što želim da iskoristim sve date mogućnosti i na kraju, naravno, ako ja to uspem, onda sam sebi, ja sama sebi odala neko priznanje. Mene ne interesuje da, interesuje me, ja se hvalim mojim prijateljima i hvalim. Ne mislim hvalim, nego eto, ako hoće sa mnom zajedno da oni koji me shvataju, koji me vole, koji vide da zovem ih, da im pokažem da bi zajedno uživali. Ne to da ja njima sad kažem, vidite, ne. To. Jel to ovo, sve što ja radim, radim isključivo za sebe. I ništa drugo, za sebe radim. Zato što to meni čini zadovoljstvo. Verovatno da ima još mnogo toga nečeg što bi ja mogla, ne znam. I na moru imam lijandere, ja sam ih sve prenela ovde, pelcere. Hoću da imam ono što je na moru, igalu, hoću da imam ovde. Hoću da imam ono cveće, neću samo da ga imam u leto, hoću da ga ja gledam kad procveta i kod mene ovdje ili daleko. I mislim, ne znam, mislim da sam možda malo romantičar, možda sam malo, možda suviše polažem, ali ja se s time dičim na emocije. Kod mene je sve emotivno. Kod mene kad pravim kolače, tu su emocije. Sve mi je emocije. Kad pravim torte, za moje unuke i za nas i to sve. Ja ih šaram. Bože, kako ih i šaram. Šta pravim od cvetova, od ratluka, ne znam, ovo ono. Ja to volim. Da napišem gore neku poruku. Da napišem zagonetku na torti. Da oni, kada ja iznesem, da oni odgonetaju šta je to. Kao malte ne, onaj, neka skrivalica ili nešto. Znači, moj život, i ponosna sam na to, moj život je igra. Divno. Ja mislim da je ovo najlepša poruka za kraj ovog razgovora. Igrajte se, da. Volite sebe, volite druge, pružite puno ljubavi i vratit će vam se sigurno. To je. Ja sam, ovo je moj pokušaj da se ja igram u životu i sve mi se vratilo lepo. Ja imam decu uspešnu, imam zdravu decu, imam dobre unuke, imam divnog muža koji radi i sa 80 godina radi i uživa u svu muzici. Ja sam odabrala, hvala Bogu, ne znam Bogu, sebi, kome, nemam pojma kome. Za mene je Bog, znate šta je Bog za mene? Za mene Bog nije onaj tamo gore, nije. Za mene je Bog ljubav, za mene je Bog strpljenje, za mene je Bog prijateljstvo, praštanje, za mene je to Bog. To je u mojoj glavi i kad kaže ja idem Božjim putem, idem po tim postulatima, za mene je to nešto. Ja to primenjujem. I meni se moja igra životna vratila tako što nagradila me. Ja mislim da sam ja nagrađena. Da, ali, a nagradila sam me sa mojim dobrim, ja mislim, odabirom. Moje osobine su
nasledila sam od mojih roditelja, ali ja sam ih razvila. Ja nikog ne mrziti, to za mene ne postoji reč, mrziti. Za mene postoji reč da volim i da manje volim. I to je za mene to je za mene to. I sve što radim volim, ono što manje volim to izbegavam, nema veze, nije sve baš jako lepo, nisam ni ja baš sad, nisu svi ljudi oni koji meni odgovaraju. Ali zato ja imam masu ljudi koje ja obožavam, koje volim. I ne moram da sa njima se družim, ali ja na njih mislim, ja ih podsjetim telefonom ovam, ja ih imam. Mene ta energija, ljudi, moji đaka, ja kad vidim moje đake i lekare i inženjere i sve, i onog što čisti ulicu, za mene je to, ja sam ih mnoge izbavila i oni meni dođu da zahvale. A za mene je to nagrada, kada oni kažu, učiteljice, vi ste me uputili na pravi put. Meni ne treba veća nagrada uopšte. Možda sam ja za današnji svet ili izlapela ili nešto, ali to nema nikakve veze. Meni je to divno. Eto, ja bih poručila svakom da odabere, da radi sa ljubavlju, da uživa u tome i da stalno traga. Jer mogućnosti su velike. Prvo su mogućnosti u čoveku, ogromne. A onda su te mogućnosti, ako su neiskorišćene, pa to je žalosno. Pa treba čovjek da se pokaže, da se iskaže, da ne znam, svako ima mogućnosti. I da se bavi lepim stvarima. I da veruje u sebe. Jer oni koji ne veruju, oni idu za drogom, idu za nečim što im je jako lako, a ništa nije lako. Sve je, mora da se čovjek potrudi, ali je ogromno zadovoljstvo posle toga. Eto, to je moja poruka. Ja sam se ostvarila. Ono što sam želela i rekla sam mojima, kad budem umrla, znajte da sam bila zadovoljna u životu. I nemojte žaliti niko za mnom, jer sam uradila sve ono što sam ja mislila da treba da uradim. A svu snagu koju, eto to za kraj da ostavim, svu snagu koju sam skupljala i borila se, izlazila kao borac, ja sam u stvari sebe očvrstila da se izborim za ono što me čeka. A to je onaj kraj. Da se izborim, ako bude mogla, da produžim još malo, jer mi je život lep. Da produžim na 5 dana, 5 dana. Da se izborim sa nekom starosti, sa bolesti, sa nečim. I eto, to je moja poruka, da je sva snaga i sva sreća i sve što postoji na ovom svetu, da je to u čoveku. Eto. Hvala vam puno, gospođo Bojana. Ja verujem da ste puno zanimljivih stvari čuli i naučili. Poruke koje je gospođa Bojana rekla o emisiji svakako će se mnogo puta još ponoviti. Toliko za ovo izdanje vaše omiljene emisije, a vi nastavite da gledate Gradsku M televiziju. Sa nekim novim zanimljivim ljudima se srećemo već uskoro. Pozdrav!